Neprilagođena brzina, uticaj alkoholisanog stanja, mokar kolovoz, magla, neosvetljen put, skretanje ili okretanje na putu, uzroci su saobraćajnih nezgoda, za šta je na prvom mestu odgovoran čovek, ali i stanje puteva ili vozila. Često se dešava da u saobraćajnoj nezgodi u kojoj nema povređenih ili nastradalih, učesnici pristupe nagodbi. Mislim da u svakom slučaju policije. Ako ne bi došla policija, ako dođe za 5 sati, onda nagodba. Zvao bi policiju, verovatno. Ako je manja materijalna šteta? Pa svejedno, danas teško kome se može verovati. Gotovo da nema vozača koji bar jednom na putu nije primetio uviđajne ekipe. Oni zapravo na osnovu tragova nezgode utvrđuju brzinu učesnika, pravce i smerove kretanja vozila, mesto sudora, usporenje vozila, kao i elemente za prostorno-vremensku analizu. Kako ne biste bili obeštećeni, nadležni apeluju da se što pre obavesti najbliža policijska stanica. Kada se dogodi saobraćajna nezgoda, prvi zadatak saobraćajne policije je hitan izlazak na lice mesta i obezbeđenje lica mesta. Tek kad obezbede lice mesta i spreče da nastane sekundarna saobraćajna nezgoda, onda mogu da pristupe zbrinjavanju povređenih i nakon zbrinjavanja povređenih da izvrše uviđaj saobraćajne nezgode. Naravno, već u vremenu kad odlaze na lice mesta, u tom kratkom vremenu već se obaveštaju druge službe po potrebi na osnovu dojave koje smo dobili s lica mesta, da li treba vatrogasna ekipa ako je neko zaglavljen u vozilu ili je izbio požar, hitna pomoć ako ima povređenih, šlep služba ako je više vozila ostalo na putu, treba da se uklone i tako dalje. Uviđaj se vrši pri lakšim saobraćajnim nezgodama gde je pričinjena šteta veća od 200 evra, a kompletan uviđaj se obavlja u teškim saobraćajnim nezgodama u kojoj su lica lakše ili teže povređena ili su pak nastradala, što podrazumeva izlazak istražnog sudije, kriminalističkog tehničara, ovlašćenog radnika MUP-a, a u pojedinim slučajevima i izlazak javnog tužioca i veštaka.